Često ljudi ovdje Chaos Gaming i moram nešto reći. Ja nemam još mikrofon pa ne mogu praviti video. Neću makse i puse kad počnem školu neću vam moći svaki dan video, nego ću morati pravit ću vam više vlogove, nego više vlog, manje gaming. A kad dobijem bolji kompjuter, onda ću snimati druge igre. A ja znam da pogodno što sam napravio, što mi neko, evo sa intro, što je neko rekao bad, dislike nešto. Ljudi, ja sam tek počeo. Da možeš doma hejtat. Sam se evo sad vi počeo, ja počeo. Ne volim hejt. Da znate, ovo mi je pomoglo ove banner, sve to Boston Gaming. Stavit ću mu link u description, možda, ako budem znao. Ne budem toliko retardiran. Vidimo se ovaj Chaos Gaming i čao!